Kanal Eksplozija vam prikazuje. Edo i Dragana se ponovo posvađali zbog poligrafa. Edo seo pored Ane od koje se ne odvaja ovih dana. Milan Milošević je pročitao pitanje za Draganu i Edisa. Da li mislite da su gledalci mentoli pa da ne vidimo da ste se fejk posvađali pa da ubedite nadležne institucije da ste se promenili? Glasilo je pitanje. Ja sa tim nemam nikakav problem. To za dete je bila privremena mera za dete, ali to će se rešiti na sledećem ročištu, rekla je Dragana. To sa kim ću ja biti, to je moja stvar, ništa ne radim fejk. Kako će oni doneti odluku, ja ću je poštovati, dodao je Edo. Inače, Dragana i Edis su se ponovo posvađali zbog poligrafa. Edis je zamerio Dragani što je postavljala pitanja za njega sa zadrugarima. Dragana kada se vratila, zatekla ga je da sedi sa Anom Korać, što je mnogo zasmetalo. Raspravljali su se zatim u ekonomskom dvorištu. Pre početka emisije pitanja gledalaca, Edis je seo pored Ane Korać, što je Draganu dodatno iznerviralo. Ana Korać od odlaska Davida iz zadruge ne odvaja se od Edisa i to svim zadrugarima pada u oči, a Draganu posebno iritira. Da li to Edis radi da bi napravio Draganu ljubomornom ili zato što mu se Ana Korać dopada, ostaje da vidimo. Inače, svi portali su objavili da su Edis i Ana imali seks aferu pre početka zadruge 3. Da li će to biti jedno od pitanja na poligrafu za Edisa, ostaje da vidimo. Inače, Dragana je u toku emisije rekla da su imali seks bez zaštite. Da je Edis čovek bez stava i samo će da se utvrdi na poligrafu koga je lagao, mene, ženu ili sebe, to je on, znala sam da je folirant, dodala je Dragana. Kako će se na kraju završiti ova turbulentna njihova veza, ostaje da vidimo nakon poligrafa. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku. You